od 24. do 27. aprila pod kupolama Beogradskog sajma i pod sloganom Bašta u srcu grada održan je još jedan međunarodni sajam hortikulture. Ovaj već tradicionalni događaj okuplja sve zaljubljenike u prirodu i cveće i dobra je prilika da se upoznaju stručnjaci iz oblasti hortikulture i vide najnoviji trendovi i tehnike u aranžiranju i dizajnu balkona, bašta, parkova, ali i dobiju saveti za održavanje i negu biljaka. Sajam hortikulture je jedna fantastična manifestacija koja zapravo nudi vas kao proizvođača i vas kao ljubitelja i vas kao berzu. Jer ja ne mogu da kažem da proizvodim sad ove biljke koje žive u Južnoj Americi, koje su epifitne biljke i koje su tamo korov, a ovde se samo fajtaju. Znači, ja to moram od nekog da nabavim. Nešto imam što ja gajim, to su biljke mesožderke, paprati, kaktusi, neke orhideje, ali ako zaista imaš nedeljno neku prodaju, pa makar i 10, ne mogu ja orhideju koja se gaji 2-3 godine da je ja uzgajim. Znači, moraš i da je nabaviš, da menjaš s nekim i tako. Kaktusi mogu lepo da se proizvode iz semena, iz pelcera i tako. Agrumi, naravno, traže neko određeno vreme. Sad su jako moderni ovi agrumi, kojih ima različitih aroma, to su fortunele. Sad, najnovija fortunela, recimo, ima ukus cimeta. Znate, ova je slatka kao šećer, a u Grčkoj se od toga prave fenomenalni likeri. Iz dosadašnjeg iskustva i rada na terenu shvatili smo da cvećarstvo okuplja razne profile i zanimanja ljudi. Stoga nas je interesovalo kako je ovaj magister farmacije uplovio u svet hortikulture. Ja sam rođen u Zadru, u jednom predivnom gradu na Jadranskom moru, koji je prepun šume, prepun borova, prepun maslina, prepun smokava. I ja sam stalno kao klinac virio prvo pod morem, a onda oko mora i skako sam da berem smokve, masline i uživao sam u borovima. Mi smo sa borova skidali šišarke, pa tucali pinjole i jeli. E, boga mi, kad sam došao u Beograd, pogotovo na Novi Beograd, u blok 61, ja sam na 9. spratu i dan danas tu imamo stan. I kad sam iz sunčanog grada sa mora pogledao preko puta u sivu zgradu, meni se sve smučilo. I svi moji oni Dalmatinci su rekli, dolaziš, kaže, u Beograd, kako ćeš ti, pa tamo je grozno. E, da mi ne bi bilo grozno, mi smo imali samo jednu zelenu policu sa paradajzom što je mama stavljala. Ja sam zapravo od tad počeo da gajim biljke. I baš tako, sasvim nenadano, sivilo novobeogradskih blokova razbila je zelena oaza Branislavove porodice. U principu ja imam dosta biljaka koje proizvodim, naročito sam se zapetljao u paprati koje su me opčinile u Srbiji kad sam putovao na razne ekskurzije po Tršiću, Kopaoniku i svašta nešto, po prelepoj Srbiji koja je za mene otkrovenje. E, to je mene jako opčinilo, pa sam počeo da sakupljam spore od paprati. Pa sam čak i u prirodi našao jednu paprat koja je dosta retka za područje Balkana, koja raste između Arilja i Ivanjice. To je jedna šumska paprat koja je fenomenalna. To je Mateucija strutiopteris, stela ili bujadika, i sva sreća, naš narod ne zna za nju. Tako da sam ja našao tu paprat u šumi, a zahvaljujući toj paprati ja sam našao i svoju slavu, jer ja nađoh tu stelu ili bujadiku na dan Svetog Arhangela Mihajla 21. novembra. Te ja počeh da slavim i slavu, da lepo ispoštujemo moju familiju u prošlosti. I tako je bilje doslovno oplemenilo život našem sagovorniku. I nije jedini. Još jedan izlagač na ovogodišnjem sajmu neplanirano je ušao u ovaj svet, putujući Evropom i videvši u Švajcarskoj praksu koja mu se toliko svidela da je poželao da je prenese u našu zemlju. I tako je, mic po mic, nastao organski glistenjak Saranča Jablan. Mi smo sa juga Srbije, na podnožju Čemernika, nadomak Vlasine. Farma nam je na 800 metara nadmorske visine.
nemamo zagađivača ni najmanjeg, ono na najmanje 5 km od nas. Voda kojom zalivamo gliste i sve to okolo dolazi sa nekih 1100 metara nadmorske visine. Voda iz potoka koju i mi pijemo, jako čista voda. Priroda, hrana kojom hranimo gliste je ovaj biljni otpad, stajnjak sa Stare planine i sa individualnih gazdinstava oko nas. I ovaj, dodajemo dosta granja, lišća i šume, otpadaka od voća, povrća. Koliko je glistenjak neophodan, uverio se naš sagovornik na sopstvenim zasadima voća. Biljni otpad koji se nađe u našoj okolini, on treba da se raspadne ono na pravilan način. Kalifornijska glista je napravljena ubrzanom selekcijom i najidealnije za raspadanje tog biljnog otpada. I onda dođemo do savršenog glistenjaka. Tu u jednom gramu tog glistenjaka ima preko 30 miliona korisnog mikrosveta. A upravo je taj mikrosvet pogoduje korenu biljke da bude snažan, da se lepo razvije i da ovaj crpe iz okolnog zemljišta sve potrebne mikroelemente, tako da je biljka jako snažna, cveće ima baš dobre mirise. Iako na prvi pogled sve izgleda jednostavno, zapravo sam proces proizvodnje glistenjaka nije ni malo kratak. Pune dve godine od biljnog otpada do krajnjeg proizvoda, pune dve godine. Znači moraju da prođu svi procesi da glista pojede tu hranu, da onda za nju nema više mesta i života u tome, da ona napusti sve to, da njihovi kokoni napuste. Znači pune dve godine da dođe do idealnog glistenjaka. I mi prodajemo i gliste pored glistenjaka, jer mnogi ljudi počinju za sebe da proizvode glistenjak. Svi imamo biljni otpad oko nas. Neka statistika kaže da jedan član domaćinstva svakog dana izbaci nekih 360 grama biljnog otpada. Tako da matematički gledano imamo 500 kg četvoročlana porodica, 500 kg biljnog otpada godišnje, što je realno da može da se proizvode nekih 300-400 litra glistenjaka, što je za jedno domaćinstvo sasvim dovoljno. Neko ko ima desetak ari okućnice, samo od tog otpada može sebi da napravi ono glistenjak i da sve bude u skladu sa prirodom. Mnogi poljoprivrednici su u zabuni kada je u pitanju razlika između supstrata i glistenjaka i cena glistenjaka ih neretko odvrati od kupovine. Zato je gospodin Milan objasnio razliku. Glistenjak je u stvari oplemenjivač zemljišta i vi trebate da oplemenite zemljište tako što 1 litar glistenjaka stavite u 10 litara supstrata zemljišta i sa cenovno gledano vi trebate da uporedite 10 puta manju cenu glistenjaka sa količinom supstrata. Tako da imate 50 litara supstrata cenovno gledano upoređujete sa 5 litara glistenjaka. Glistenjak, kao što sam rekao, pune dve godine i priroda to uradi idealne procese. Vi bukvalno kad radite sa glistenjakom, nakon toga otresete ruke i možete odmah tim rukama da jedete, bez da perete ruke. Što za razliku od toga ne možete sa supstratima. Svi supstrati su sterilisani i u sebi imaju sintetizovane mikroelemente. Tako da je to bukvalno, da kažem slobodno, za nas otrovno. Nije uopšte dobro. I kad ljudi odu to na selo, van grada, kao da rade i kupe supstrat, oni kažu radimo u skladu sa prirodom, oni opet dobiju proizvode koji su bukvalno kao iz marketa. E u tome je razlika, znači trebaju da oplemene zemljište glistenjakom. Naša naredna sagovornica još jedna je od onih koji su rešili da vrednim radom izgrade brend i prepoznatljivost u svetu hortikulture. Iako je samo 3 godine u tom poslu, na dobrom je putu. Ja sam završila tehničar hortikulture, poljoprivrednu školu. Par godina sam radila u cvećari i prvo je krenulo nešto svoje, da sama ljubav prema cveću i nešto svoje da otvorimo, tako da smo u našem dvorištu stvorili rasadnik cveća i jela po meni, tako da imamo poljoprivredno gazdinstvo. Najviše ima muškatli, petunija i tako neko drugo od lozica i drugih
vrsta. To je sada prolećno, ali radimo i celokupnu jesenju sezonu, radimo i prolećnu sezonu za 8. mart, tako da ono menja se cijele godine aktivno. Iako cijele godine ima posla, u nekim periodima nema vremena ni za predah. Ima sezonski period kada se baš radi. To je sad u ovom periodu kad smo 24 časa na terenu i onda i prodaj i onda proizvodnja i onda ne možemo dovoljno u prodaj. Dosta ljudi i samo se reklamiramo kao rasadnik da nam dođu do kuće i onda sami uđete u plastenik i virati jer je to i nama lakše jer smo proizvođač. Mora ima obavezu rano ujutru da se otvore plastenici, zalije, zatvori, ima u toku dana presađivanje i baš puno posla. U toku zime je manji obim posla, tako da se tada odmara, sad je baš aktivno. Baš prethodne 3 godine, onoliko koliko se Jelena i bavi proizvodnjom cveća na svom gazdinstvu, mnogi smatraju posebno izazovnim za domaću poljoprivredu i ekonomiju, što zbog pandemije, što zbog međunarodnih odnosa. Kako su sva ta dešavanja uticala na njihovu proizvodnju? Prva godina kao korona je jako bila dobra, zato što svi ljudi su bili kod kuće i onda su svi sadili cveće. Ali evo već zadnje 2 godine, koliko sve ovo drugo traje, osjeća se kriza. Tako da je manje prodaje, moramo prosto više, evo kao što smo došli ove druge godine da izlažemo na sajmu hortikulture, prosto smo morali da se pokrenemo van rasadnika. Prije toga prve i druge godine nismo baš nešto morali mnogo, ali već ova godina moramo aktivno da počnemo da izlažemo, ali to su malo veći troškovi i dosta nam je sama ulaganja su poskupila, tako su i kod nas poskupila i zemlja i saksi i sve ostalo, ali ove godine cena cveća nije značajno skočila, malo, tako da vidjet ćemo kako će biti sljedeće godine. Ni vremenski uslovi ove godine nisu išli na ruku domaćim cvećarima. Sada je baš krenulo ovih zadnjih par dana, ali kasni nam sezona i jako je cveće nije moglo toliko da bude, jeste ono sad vidite lepo, ali je trebalo da bude još lepše. Imali smo jako velike oscilacije. Bilo nam je hladno, pa u toku noći, pa toplo, pa nije to moglo baš da se razvije onako u punom cvetu i da bude još lepše i veće, ali se nadamo sada ide, kreće odmah sezona, ljudi su počeli da sade cveće. Tako da sade se naredna 2, 3, 4 mjeseca. Iako je jasno da je svaka godina puna izazova, na kraju ipak proizvođači strpljenjem i trudom prevaziđu sve prepreke. To su još jednom dokazali novogodišnjem sajmu koji je bio pravi dašak svežine u srcu Beograda. Zato sa nestrpljenjem očekujemo i sljedeći naredne godine.